Jao, jao, jao. Pa šta je sad ovo? Pa dostigli smo jedan novi nivo televizije, internet televizije danas u Srbiji. A to je, na moje veliko zadovoljstvo, gost nam je gospođa Dragana Miljanić, koji je zaista teško predstaviti. Hajde da kažemo, politički analitičar. Ili još teže, analitičar zbivanja danas u Srbiji, a i šire. Ali nije ni to najvažnije. Najvažnije je da je nama gospođa Dragana nešto donela. Gospođa Dragana, šta ste vi to nama donali? Pokažite nam za naše gledalce, ja bih vas zamolio. Tako je. Još malo dignite, dignite. Ovo je jedna. Ovako, to je pizza, bravo. Tako je. Da, posna. A zašto ste nam doneli pizzu? Posna pizza, naravno posna. Zašto ste vi nama danas doneli pizzu? Doneli smo vam, jer je naša tema našeg razgovora afera Pizzagate. Makar smo to dogovarali pre emisije. Odlično. Mi ćemo sada da konzumiramo pizzu, jer pizza ne valja kad se ohladi, to znate, a onda nastavljamo razgovor. Dragana, ja moram da priznam da vam je pizza bila odlična i hvala vam na tome što ste mislili na glavne radnike Danga Info kanala. Zvaćemo vas češće u gostu. E sada, bez se šale, Pizzagate, samo u kratkim crtama za naše gledalce, za oni koji ne znaju, šta to beše? Što se tiče Pizzagate-a, ono šta je zapravo Pizzagate, zavisi od toga koje izvore slušate ili koje izvore pratite i tako dalje. Ako recimo pitate Wikipediju, to je jedna raskrinkana teorija zavere, koja je potpuno, potpuno, potpuno raskrinkana, u kojoj je sve fake, sve laž i sve usmereno protiv, ajde da kažemo, demokratske stranke ili neke elite koja prati demokratsku stranku. Dobro, ali o čemu se tu konkretno radi? Da, to... Pa, konkretno, e sad, to je ono što je zanimljivo, zato što vi ste sigurno primetili da stotine i stotine ljudi, makar u Srbiji, ali i čitavom svetu, pričaju o Pizzagate aferi, a zapravo malo njih zna šta je konkretno uopšte Pizzagate afera, kako je nastala i tako dalje. Ona je nastala tako što je 2016. tokom izbora u SAD-u, u Sjedinjenim Američkim Državama, John Podesta, koji je inače vodio kampanju Hillary Clinton, koja se tada borila protiv Donalda Trumpa. Dakle, on je vodio njenu kampanju i on je primio jedan mail, takozvani phishing mail, na koji sam upecao. On je odgovorio na taj mail i tako je neka, da kažemo, hakerska organizacija, kogod to bio, neki hakeri su došli do njegovih podataka, on je prilično neoprezno na to odgovorio. Oni su došli u posjed njegovih mailova, kompletne mail prepiske, i koja je kasnije objavljena na Wikileaksu, čuvenom Wikileaksu. Tako da su neki ljudi analizirali prepisku, odnosno njegove mailove, i došli do nekih fascinantnih podataka preko kojih je zapravo i nastala čitava Pizzagate afera. Jedno pitanje, da li je moguće da neko kalibra gospodina Podeste padne na tu foru? To je stvarno zanimljivo pitanje. Pa moguće ako se, da kažem, to pecanje uradi na jedan krajnji profesionalan način. Zapravo nigde nije ni objavljeno kako je to delovalo, kako je to uopšte izgledalo, kako se on uopšte upecao na priču celu. Ali moguće, zato što kad dođe, u stvari, moje mišljenje da je verovatno negde moguće, zato što vi kad dođete na u neku fazu, ajde da kažem, moći, verovatno da se negde malo i opustite. E sad, da konkretizujemo zašto Pizzagate. Zato što u tim mailovima i u nekim drugim, Wikileaks je objavio da zapravo su korišteni termini pice, makarone, paste, kodogovi, pice su bile devojčice,
Makaroni su bili, hot dogovi su bili dečaci, makaroni su bili mlađi dečaci, onda su tu bili, ne znam, obojeni su bili ono kremići i tako dalje i tako dalje. Ove, a u stvari radilo se o jednom impozantnom lancu pedofilije i ne samo toga, nego satanističkih igara. Zašto sam vas pitao da li je moguće da se neko opusti? Pa ide sledeće pitanje, to je neki analitičari kažu da je zapravo upravo ta afera pomogla Donaldu Trumpu da dođe na vlast. E, a moje pitanje je baš zato, da li je namerno pušten Donald Trump, koji je objektivno bio outsider na samom početku, i sada kada vidimo sa ove distance i zato i razgovaramo, kada je Creepy Joe došao na vlast ili šiptarska majka, kada to sve vidimo, da li onda možemo da posumnjamo u to da je namerno otvoren put Donaldu Trumpu, da bi upravo premostili jednostavno, jer pre 5 godina je bilo jako teško pričati o tome, o pedofiliji i satanizmu i svim tim stvarima kao nešto potpuno normalno, nego jednostavno da je bio potreban taj neki period da bi se to, da bi to možda isplivalo, da bi to danas postao mainstream. Kako je vaš stav po tom pitanju? Pa, gledajte, Pizzagate afera definitivno je krenula ili počela neposredno pred američke izbore 2016. godine. E sad, da li je ona zaista pomogla Trumpu da on pobedi na tim izborima? Mislim, i to da nikad ne možemo da znamo i da tvrdimo sa nekom potpunom sigurnošću. Definitivno da, odnosno nije ni to čak definitivno, mislim da ovde ne možemo da kažemo da je bilo što definitivno, ali svakako da je ona na neki način doprinela Trumpovoj pobedi, svakako da jeste. Da li se tu prvi put pojavljuje termin duboke države? Pa ne, on se ne pojavljuje prvi put, on se pojavljuje godinama pre u Turskoj. Ovaj termin duboka država se nije pojavio tada prvi put, ali je definitivno on aktualizovan, da kažem. Pa upravo to, da. Tako je, 2016. on definitivno aktualizovan. Ali šta mi imamo posle 2016. posle Pizzagate afere, mi imamo tu jednu situaciju da sada praktično svaka domaćica, svaka osoba koja ima pristup internetu i koja želi na neki način svojih nekih ne, čak ni 5 minuta slave, neka bude i minut slave, može da priča o dubokoj državi, o nekim zaverama, o satanistima, o pedofiliji i tako dalje. Znači, ona je definitivno nekako, kako ja kažem, usmerila javnost, odnosno pokazala javnosti da postoji nešto što je iznad onoga što mi vidimo. Je li tako? Znači, kao što je, recimo, Biden neki eksponent neke politike ili demokratska stranka, tako je isto i Trump verovatno eksponent neke druge politike. Znači, ako postoji duboka država koju mi sada vežemo za tu neku priču, za satanizam, za sve ono što mi smatramo, što neki smatraju satanizmom, ne što mi smatramo, a što neki smatraju satanizmom, onda svakako da postoji neka kontrateža toj priči. Tome ide u prilog i Brexit i svakako i Putin. Da li bi jedan od, jedan od legata te Pizzagate afere mogla da bude upravo pedofilija o kojoj se danas mnogo više govori, i na jedan izvestan način je to kuvanje žabe da ljudi to prihvataju, jer upravo sami ste rekli, postoje sajtovi koji su, kada je puštena ta afera, to obarali. I dan danas imamo, evo, živimo u vremenu takozvane korone, kada imamo, znači, mainstream koji priča o nekoj koroni i opasnoj infekciji od koje se umire. I imamo alternativne scene i alternativne kanale koji pričaju to glupost, i onda imamo medije koji to obaraju, da, to je teorija zavere, vidiš kako se umire, ne znam, ono, 2000 ljudi za godinu dana je umrlo i tako dalje, svi živi su pomrli, imamo na televiziji, znači, i na izvestan način vas kuvaju i spremaju za ono što vam dolazi, a to je još veće otimanje slobode. E, tako isto i sa ovom situacijom, znači, pedofilija je postala nešto čemu se prosto pričalo, i samim tim ono što je bilo odvratno za pomisliti i čuti, svako je od nas, i što vi kažete, svaka domaćica je pričala o tome, i sad već vidimo da je to postoje nešto gde se u nekim zemljama ozbiljno razmišlja kao da se legalizuje, da je to potpuno legalno, da imamo pokrete koji
priča o tome kao nečemu normalnom i tako dalje. Jeste. Pa to je, možda može da se uporedi, odnosno možda može da bude predstavljeno kao neki deo virtualnog prozora. Verovatno da gledalci mogu preko Google pretraživača da saznaju šta je virtualni prozor, ali svakako da postoji, odnosno možemo posumnjamo da postoji neka vrsta navikavanja na takve stvari. Dakle, recimo dobar primjer je možda film koji je izašao u produkciji Netflixa nedavno, koji se zove Cuties i koji govori o devojčicama koje su, ne znam da ste gledali taj film i da ste čuli, ali velika prašina se podigla oko njega. Uglavnom, prašina se podigla u jednom možda drugom smislu od onog koji je film, taj film hteo da postigne, zapravo film kritika pedofilije, ali kritika na način da se zapravo svaki pedofil može da uživa gledajući taj film, eto, najprostije rečeno. Tako da mi se na neki način pripremamo kroz medije, kroz mainstream medije najviše, kroz kakve filmove, kroz Hollywood i tako dalje. Pripremamo se da je to nešto što je jednostavno deo nas, nešto što je jednostavno tu prisutno i mi bi sada trebalo da to prihvatimo i na neki način ozakonimo, i to je na neki način deo te neke pripreme, možda deo virtualnog prozora, tako. Tu se uz Pizzagate aferu ide još nešto što je servirano mnogo ranije, ali je sada došlo do izražaja, to je ta takozvana potraga za fontanom mladosti ili izvorom života, odnosno nečim što će prosječnom čoveku obezbediti večni život i večnu mladost. A zapravo je stvorena ta takozvana, tada se prvi put spominje adenohrom, adenohrom, i napravljena je ta adenohromska histerija i jednostavno ona sad postaje, kako da kažem, nezaobilazni deo društva, pa i umetnosti, filmova, priča i tako dalje. Pa vidite, što se tiče adenohroma, postoji jedan, mislim, Hollywood je tu vrlo, vrlo bitan u ovoj celoj priči. Postoji jedan film sa Johnny Deppom iz 1997. Koji eksplicitno spominje adrenohrom kao drogu. I svakako da je to nešto što je već bilo poznato i pre gotovo 20-30 godina. U svakom slučaju to nije nešto novo, znaš, to se spominje 20-30 godina unazad. E sad, postoji neka teorija, u stvari to i nije teorija, na internetu, na Google pretraživaču može da se pronađe firma koja, odnosno farmaceutska kompanija koja je patentirala adrenohrom, koji je u stvari antikoagulant. I on se, navodno, ja to naravno nisam provjeravala, ali on navodno može skupiti u bilo kojoj apoteci. I koji služi protiv zgrušavanja krvi, to je njegova poenta. A dobro, ali zapravo pravi se, nabavlja tako što kada dođe do stresa, se luči, tako je, i onda se i za specijalnim načinom izlači, kako se zove, izvize dece. Na prilično monstruozan način se dobija. E sad, naravno, mi nemamo dokaze za te priče, kao što nemamo dokaze ni za jednu od priča koje se tiču Pizzagate-a. Vi ako čitate Wikipediju, vi ćete da pomislite da je Pizzagate potpuno izmišljen. Ako čitate neke, ajde da kažem, alternativne medije, vi ćete onda da shvatite da tu možda nešto ima. Poenta je da je čitava ta priča krenula, možda dobila svoj zamajac sa Padom Kambale, film od 10 delova, gde se ta droga eksplicitno spominje, droga, nazovimo je drogom, ali svakako da je ono što je ključno i što recimo i sama autorka filma spominje, da je ono što je najbitnije, jeste da mi sami razmišljamo svojim glavom, odnosno mi sami izvučemo zaključke, ono stalno naglašava u tom filmu da smo mi, odnosno gledalci, ti koji treba da izvučemo zaključke, da sami uporedimo podatke, razmislimo i sami istražimo. Ona stalno poziva na to, bez obzira što ona u svom filmu spominje i putovanje kroz vreme i neke neverovatne stvari koje nekom prosečnom čovjeku stvarno mogu da deluju šokantno ili nezamislivo. Zapravo je to poenta, da mi gledamo sami i da sami zaključimo šta bi moglo
tu nešto da bude, odnosno šta bi mogla da budu neke indicije, kako bi to pravnici rekli, da tako nešto zaista postoje. Zapravo dokaza mi nemamo da adrenohrom postoji. Mi postoje neke stvari, postoji eto taj film sa Johnny Deppom čak 1997. u kome se ona spominje, ali niko nikada nije nekoga uhvatio da recimo koristi adrenohrom, mislim, niko nikada nije bio uhapšen zbog takve stvari ili tako nešto. Dobro, obzirom da se radi o priču skupoj drogi i da se radi o elitnim konzumentima, jako je, kako da kažem, dobro, objektivno je nerealno očekivati da će biti uhapšen, ne znam, Hillary Clinton, Joe Biden, ekipa, to je... Tako je, ali s druge strane, da, nije logično, ali sad tu je logika zapravo najzanimljivija. Nije mi logično da John Podesta, recimo, se dopisuje, odnosno razmenjuje email prepisku sa Obamom ili sa svojim bratom ili sa Marinom Abramović i da govori o nekakvim pizzama, o hot dogovima, nebrojeno mnogo puta, da to svakom slučajnom čitaocu nameniku deluje stvarno neobično, mislim, o kakvim se tu pizzama radi. Recimo, konkretan podatak je da je Barack Obama jedna noć, dakle ovo nije nikakva teorija zavere, ovo je nešto što može da se proveri, kako sam ja proverila, tako mogu i drugi ljudi. Dakle, on je poručio hot dogove u vrednosti od $65,000 u Beloj kući jedne noći. I sad postavlja se pitanje, naravno ovo mi sve znamo zato što je to objavljeno na Wikileaksu, ali sad postavlja se pitanje kakvi su to hot dogovi od $65,000 za jednu noć. I zapravo koliko hot dogova vi možete da kupite za $65,000. S druge strane, sa neka logika, mi znamo da u Beloj kući ne možete tek tako da naručite hranu, oni sigurno imaju svoje restorane, sigurno nego imaju svoje restorane i tu postoje razne bezbednosne procene, rizici i tako dalje, tako da se to ne naručuje tek tako. Znači, postoje neke indicije da tu nešto definitivno postoji, ali ono što je najveći problem je u tome što mi za to nemamo dokaze, mi samo možemo da nagađamo i možemo da verujemo ili ne verujemo nečemu. Ali ono što je poenta i na što i poziva autorka Pada Kavale, koji je možda i nekako najzanimljiviji u celoj ovoj priči oko Pizzagate-a, svakako da je najbolje da se držimo nečega što je nekako logično i što niko do sada nije objasnio, to je point. Dakle, niko nikada nije objasnio, vi sada na Wikipediji ili ako gledate CNN, ako gledate Sky News, koji god mainstream mediji, da ga tako nazovemo, oni će svi da kažu da je Pizzagate nešto što je već odavno raskrinkano i što je potpuno besmisleno, što je jedna teorija zavere koju se svako normalan, ali tako normalan, uslovno rečeno, danas smeje. Ali oni zapravo nikada nisu demaskirali, nikada nisu stvarno raskrinkali bilo šta od indicija koje tu postoje u toj celoj priči. Nikada. Znači, nikada niko od njih nije objasnio, nikada CNN nije objasnio kako je to Obama poručio hot dogove u vrednosti od $65,000. Da li neko to objasnio? Da li neko sirotište u Njujorku, u Vašingtonu, bilo gde dobilo neku posebnu donaciju to veče hot dogova? To je samo pitanje. Da, problem je što je hot dog, recimo, na toj količini $5, na primjer, neki 10, ali 5 dolara, to znači da je on za 1000 mogo da kupi... Ja nisam neki matematičar, ali zvuči mi zaista... Da, mogo je da kupi ogromnu količinu i to je bukvalno ceo stadion, ali te ne mogu da jede, a ne, kako se zove, neko sirotište ili ne. I veliko je pitanje da li bi neko zaista u Beloj kući služio pizzu i hot dog na nekom zvaničnom prijemu, što je još... Tako je, ali najgore od svega je što je Wikileaks objavio prepisku između Barack Obama i Hillary Clinton, u kojem Hillary Clinton, pri tome moram da naglasim da niko nikada nije demantovao tu prepisku ili nikada niko od njih nije rekao da je ta prepiska, da je tu bilo nekih interpolacija i tako dalje. Dakle, najgore od svega što u nekoj od tih prepiski Hillary Clinton upozorava Obamu da sledeći put bude malo obazriviji i da to baš ne radi tako bahato kako on to uradio. Ona ne kaže, ej, sledeći put nemoj da poručuješ, kako ja kažem, mlade prostitutke ili decu ili kako već, tako bahato da to svi shvate i da svi provale, nego ajde malo to uradi nekako malo onako pristojnije. Dakle, ona njega upozorava,
ako je reč o zaista o nekoj hrani, ako je reč o hot-dogovima, o nekim sosovima, pizzama, čemu god, zašto bi ona to rekla? Naravno, na kraju niko nikad na to nije objasnio, ali vi kad odete, kad na pretraživaču Google ukucate Pizzagate aferu, vama će uvek izaći da je to raskrinkana teorija zavere. Znači, vi ćete dobro se pomučiti dok stignete do ovih sajtova koji govore o tome da tu nečega ima i tako da. S druge strane, postoji fotografije, to opet svako može da vidi, to je zaista tih aktera, to su većina ljudi iz Hollywooda. Zanimljivo je da kad se radi, to ste vi onom tekstu potencirali jako lepo podvukli, a to je da recimo kada se radilo o, čini mi se, Harry Weinstein, on je optužen za onaj, kako se sad moderno zove, mobbing, zapravo. Da. Opet se postavlja vrlo interesantno pitanje. Tako. Kao žene koje su dolazile, devojke koje su dolazile, imale su interes da se druže sa njim i dolazile su na kafu tipu u 2 sata noću. A svi znamo da se kafa ne pije u 2 sata noću, ali se spava, jel? Pa ja je ne pijem u 2 sata noću, vjerovatno ni vi. I to je sad interesantno pitanje, kao on je mene napastvovao, pa dobro, mislim, yes. Sesto, šta ćeš ti u 2 sata noću kod ono, u stanu s ono, muškarca koji... Tako je. Šta si očekivala, kao piješ samo kafu, mislim, pa, da. Pitanje, jel? Tako je. Sad će da nas napadnu zato što smo, kako se to kaže... Nismo politički korektni i bavimo se naknadnom viktimizacijom žrtava. Užasno, da. Da, eto, strašno, grozno. Ja kao malo stari čovjek dajem si jebi pravo da nekad je poziv bilo na zovete na kafu kući ili zovete na slušanje ploča, znalo se šta je. Tako je, idemo da slušamo ploče, zna se. Da. Tako da, gledalo se te strane, jako je, on je razapet, ali recimo taj... kako se zove ovaj Joe, što je vlasnik ovog srećnog ostrva? Epstein. Jeffrey Epstein. Da. Mm-hmm. Dok sa druge strane, Jeffrey Epstein, koji je vlasnik onog srećnog ostrva yes. na kojem se specijalnim avionom letelo, gde su čak i neki naši ljudi odavde išli, on nije uopšte toliko nešto posebno... Pa dobro, on se čovjek ubio. Mislim, ubio, kad kažem ubio, onda moram da stavim ove znake navoda, zato što tu mnogo čudnovetih stvari ima. To je ono što sat leti posle 10 minuta za njegovom, ono kao... To je čuveni, jeste, ti njegovi avioni su čuveni u Lita Expressi, ali da, vidite, kogod je tu nekako učestvovao u tome, u toj čitavoj aferi, priči, makar i posredno, bez obzira što je ona raskrinkana, taj je nekako završio tako kao i Jeffrey Epstein, on se ubio, navodno, zvanična verzija, naravno da se on ubio, ali ubio se u jednom zatvoru u Njujorku koji je bio izuzetno dobro čuvan, pogotovo zato što je on bio jedan od zatvorenika koje je trebalo dobro čuvati i gde se čitava država postarala upravo to da se on ne ubije. Ali eto, nekako se desilo da se on obesio u tom zatvoru, što je vrlo čudno. Mi naravno, ja sada naravno ne mogu, niti vi, niti bilo ko ne može da kaže, Jeffrey Epstein je ubijen. Iako naravno postoje hiljade priča koje govore o tome. Mi naravno za to nemamo dokaze, ali da je malo neobično, svakako da jeste neobično. Da se neko ko je bio učesnik takvih svih događaja, direktni učesnik, što više on je bio jedan od organizatora svega toga, pri tome vrlo, vrlo blisko povezan sa tim establishmentom Demokratske partije, američkim establishmentom, nekako volšebno izvrši samoubistvo u zatvoru koji je jedan od najčuvanijih možda u Sjedinjenim Američkim Državama. E sad, naravno, ja sada mogu da kažem da se on ubio zaista ili se nije ubio i sad neko će da kaže da je to teorija zavere, neko će da kaže da je lupan gluposti, možda i ne, ali zaista je malo neobično. Mora se priznati da je to prosto neobično. Da se baš takve stvari dešavaju sa svim svedocima tih afera koje su navodno raskrinkane, a koje se tiču Demokratske stranke u Sjedinjenim Američkim Državama. Kod nas bi bio veliki problem, imamo toliko demokratskih stranaka da to bi bilo afera. U Srbiji mislite, ja? Pa u Srbiji su sve stranke demokratske, kad se malo bolje razmišljaju. Ja ću kažem koji imaju tu nomenklaturu, koliko imamo tri demokratske stranke, zvanično tri, dve, tri. Ja više prestala sam da brojim otprilike negde tamo pre izbora, kad se mnogo su se razdelili, mislim da ni oni sami ne znaju više koliko ih ima i ko je tu najlegitimniji, da tako kažemo. A kažite mi, kad govorimo o tim nekim čudnim poklapanjima, recimo, jako interesantno da je jedan od istraživača cijele te priče
sin Mie Farrow i Woody Allen. A Woody Allen je osumnjičen, čak negde ono, ne znam da li je osuđen ovaj pedofil. Pa on nije osuđen pedofil. Ali bio optuživan, je tako i od strane Mie Farrow. Pa znate kako, to se više podigla, mislim da nije bio osuđivan, moram da priznam da nisam to toliko detaljno ispratila. Woody Allen je svako jedan od režisera koje ja stvarno mnogo volim, njegove filmove, ali ovaj, problem je tu bio što je to više, s obzirom na to da je on oženio zapravo kasnije svoju poćerku, jel tako, odnosno devojku koju su on i Mia Farrow usvojili, tako da je tu više ispao jedan, da kažem, moralni problem s tim, da je on ovaj, eto, kao stupio u vezu sa nekim komu nije, što se kaže, krvno srodstvo, ali nekako zakon ga je prepoznavao kao nekoga koji jeste ipak neka vrsta srodstva, tako da mi sada možemo da pričamo da li se to nama dopada ili ne, možemo da ulazimo u to koliko je to moralno, etički i tako dalje, da li nam se sviđa ili ne, ali definitivno da tu nije bilo po nekim njihovim zakonima, odnosno američkim, tu koliko sam ja ispratila, na kraju nije bilo nekih problema osim ovih moralnih. Pa dobro, ona je na kraju kod se venčala već bila punoletna. Tako je, ona je, pa to je najbitnije, da. Ovaj odnos, tako je. Je došlo do ona je već bila punoletna, i sad mi možemo da govorimo da li je to bila moralno, da je on sad tu nije s njom bio onaj neka. Ali nije bila punoletna kada su ušli tu priču, ali tako interesantno mi je bila, da će sad ovo sve da brane i da napadne vas i mene, ovi drugosrbijanci koji će da klikću na to da je kralj Milutin bio pedofil. Tako je, da. To je omiljena priča. Da, to je vrlo interesantna priča, kao da je zaista čovjek koji je, koji je vladar jedne države, ima potrebu da ne znam, ono, ganja dete kada možda bira bilo šta, to je jedno, a drugo, kako se zove, stalno se zaboravlja činjenice da je to bio dogovoreni brak, tako to je, nije bilo konzumirano i tako dalje. Tako je, do nekog vremena kada je to bilo, javno, tako prihvatljivo. Ali interesantno, ti isti likovi koji će da se sete tamo nekoga iz pre, makar to bio i kralj Milutin, nekoga od pre 500, 600, 700, 800 godina, nebitno je, a neće da kažu, ej, čekajte, a šta ćemo sa ovom demokratskom strankom, čekajte, oni su nas bombardovali, mislim, šta ćemo sa Monikom Lewinsky, Hillary Clinton, Billom Clintonom, koji je de facto uhvaćen u laži, jel tako? I koji se de facto ponašao nemoralno, ajde, tako nazovemo, šta god mi smatrali time, po tim. Jel tako? Ali i ta gospoda, autošovinistička, kako bi to rekao Zoran Ćirjaković, ili drugosrbijanska, znači vrlo retko se sete da malo stave pod neku lupu objektivnosti i te neke likove koji su sa neke malo druge strane, ali će se sete naravno kralja Milutina i Simonide. Pri tome, što je najgore od svega, oni nemaju pojma ni o kralju Milutinu, ni o Simonidi, ni o Nemanjićima, ni o ničemu. Oni samo znaju da je Srpska pravoslavna crkva simbol ratno-huškačke politike, kako to pišu Kiši, Uhasi, Čongradinka i tako dalje, novinari Danas, N1 i njima sličnih, jel tako? Oni znaju da je to neka ratno-huškačka. Čim je to SPC, to odmah mora bude nešto bljak fuj, retrogradno, klerofašističko, patrijarhat, bljak, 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 jel tako? I to je to. I oni prosto mantraju jednu istu priču, naučenu. Vi kad pročitate, vi kad odete na Danas, ili N1, ali pogotovo na Danas i čitate tekstove, recimo Tokiš Juhasa ili gospođe Čongradin, koja god da je tema, da li je tema korona, da li je tema izbori u Americi, da li je tema šta god, lupom, nebitno je, oni će uvijek pričati o ratnoj huškačkoj politici, o Miloševiću, o genocidu, o zlim Srbima i tako dalje. Tako da, mislim, ne znam koliko je uopšte relevantno da razmatramo šta je njihov pogled na svet. Naravno, meni taj pogled na svet deluje potpuno prizemno, potpuno, kako da kažem, izopačeno, izvrnuto, kao u nekom iskrivljenom gledalu, jel prosto, kao što kaže i Zoran Ćirjaković, oni nisu tu da budu novinari, oni nisu tu da pokažu neki svoj talent, kao što smo nekad imali Bogdana Tirnanića ili pokojnog Tijanića, šta god mi mislim o Tijaniću, jel tako? Ali svakako da su imali nekog talenta i dara i znali svoj posao,
Oni nisu tu da znaju svoj posao, niti su tu da znaju da nešto napišu, niti da vi kad nešto pročitate čujete nešto novo ili pogledate neku novu perspektivu, da vam se otvore neki novi vidici. Oni su tu da iznose stav. I zbog toga su tu. Oni su tu da iznose stav da je crkva, da je patrijarhat zlo, da su demokrate super gde god, da li u Americi, da li u Srbiji, koliko god frakcija oni imali, da propagiraju neku LGBT agendu, ženska prava, ljudska prava i tako dalje. Kada ispričamo o Srbiji, ne možemo da se ne dotaknemo Creepy Joe ili šiptarske majke ili Creepy Joe kao ili New Master of Puppeteers ili što bi rekli Englezi novi gospodar tih lutkara koji postavljaju tu priču ili zapravo možda i on sam lutka. Kakav je vaš stav po tom pitanju i da li je zapravo normalno da, da smo mi sada i jer zapravo zato i pričamo prosto nekako došli smo do toga da vi, mi vidimo da je, nema veze, očigledna prevara izbori u Americi, nebitno, izbori zapravo i ne postoje više u modernim vremenima, ali... Hvala, baš tako. Ali jednostavno da je to postoje toliko besramno da, ne znam, da se čovjek očigledniji očigledno ima problema sa pamćenjem, sa ponašanjem, znači da se... To je više nego očigledno, da. Pa sad možda bih mogla odgovorim jednim pitanjem na pitanje, ali neka bude da je to retorsko ili retoričko pitanje i da kažem kako bi mogao jedan lutak da bude gospodar bilo kakvih lutaka. Znači on je, Joe Biden je, mislim da je u novembru, krajem novembra napunio 80 godina, dakle. Kako on uopšte može da bude neko ko je tu nekakav, kažemo, držač onih končića i onih lutkica koja je tu, već je mnogo problem. Kamala Harris koja je njegova potpredsjednica, ili će biti, vidjet ćemo, ne znamo, još uvijek nije zvanično, iako su mainstream mediji američki, pa čak i srpski, i svi drugi proglasili već uveliko Bidena za pobednika, mi dalje ne znamo, nije to još uvijek gotovo. Tako da je pitanje zaista da li je on tu, odnosno to čak nije ni pitanje, očigledno je da on čovjek ima velikih problema sa pamćenjem, sa ponašanjem, sa izražavanjem, sa svim, on čovjek zaboravlja, on dovede svoju unuku na scenu i onda zaboravi da je to njegova unuka i onda svoju unuku predstavi kao svog pokojnog sina, to je stvarno jezivo. Šta očekivati, kako očekivati da neko takav, koji pri tome već ima 80 godina, može da upravlja bilo čime. Realno, to nije realno zapravo. Pitanje, odnosno nije pitanje, jasno je da neko drugi tu stoji iza njega. Neka druga priča. Pa možda je to ta nova realnost u kojoj se svaki dan priča i na kojoj nas spremaju. Pa da, to je sad postalo popularno nešto u posljednje vreme, primetila sam i ja neki sadnjih mjesec, dva, da svi spominju nekakvu novu realnost. Pa možda je sad ova korona nekako dovela do toga da više obraćamo pažnju, da više primećujemo, ali ta takozvana nova realnost dešava se nama već, konkretno u Srbiji, nama se dešava od 5. oktobra. Mi od 5. oktobra živimo neku novu realnost, da su Srbi genocidni, da su Srbi zločinci, da mi stalno moramo prolazimo kroz neku metamorfozu, kroz neko kajanje, uprkos tome što su svi naši generali, sve naše vođe ispaštali u Hagu, jel tako? Neki su tamo iskončali, mislim da nema takvih primjera u istoriji, ni u novijoj, ni u staroj. Dakle, mi prolazimo to još od 5. oktobra. Mi moramo se navikavamo na tu novu realnost. Mi, ne znam zašto je to stvarno postalo popularno, zato što se meni čini da mi to živimo u najmanju ruku od 5. oktobra. U najmanju ruku mi treba budemo ti koji su, kako bi to rekla pokojna Boka Vučić, da se dekontaminiramo, iako je to termin koji su koristili jedino nacisti i niko više osim njih i naravno posle toga Boka Vučić, odnosno Borka Pavićević, izvinjavam se. Tako da to je ta naša nova realnost. Samo ne znam zbog čega je baš ta nova realnost kao termin, kao nekakva sintagma postala popularna u posljednje vreme. Ne znam da li to ima veze sa koronom, ali svakako da mi nju već živimo uveliko. Vi kad pogledate
U poslednjih 10 godina broj doktora nauka u Srbiji uvećao se za 880%. To su zvanične statistike. Dakle, to može se proveriti na, u Zavodu za statistiku. To su najpametnije nacije na svijetu. Tako, moguće da je to u stvari. Vi ste u pravu, vjerojatno smo mi najpametnije. Zato prolazimo tako dobro na ovim testovima međunarodnim i tako dalje, naši srednjoškolci, pa ispadne da su funkcionalno nepismeni i tako dalje, uprkos tome što se mi hvalimo kako su naši đaci svuda sjajni, svuda besprekorni i sve najviše znaju, pa onda nekako ispadne da smo ipak mnogo dalje nego što mi mislimo da jesmo. Pa mi objektivno jesmo, ali ne zaboravim da kaže da je to jedno dve škole u Srbiji, to je to, znači... Tako je. Đaci tih škola zaista jesu... Pa nema sumnje da mi, ali... tako je, nema sumnje da mi imamo potencijal. Ali, nije sporno da ne. Potencijal postoji, ali problem je, odnosno poenta je u tome što mi radimo sa tim potencijalom, sa našom omladinom, sa tim našim mladim ljudima i tako dalje. Ali ako, ako vi za 10 godina uvećate 880% broj doktora nauka, po mom skromnom mišljenju da je 8%, to je već ozbiljan podatak. Tako. Znači, nešto se dešava, neko štanca te doktore nauka, da tako nazovemo, neko ih štanca. Mi sad imamo gomilu doktora nauka koji nemaju pojma. Vi imate lekare koji su završili neke ozbiljne fakultete, nešto što se nekad smatralo ozbiljnim fakultetom, šta god da je to, koji su potpuno nepismeni. Ne znaju da se piše ne znam odvojeno ili tako dalje. Postavlja se pitanje kako je to moguće. Pa dobro se, daj se da se ne lažemo, da li biste vi išli kod hirurga koji je savršen gramatičar ili dobar hirurg? Možemo i tako da postavimo pitanje. Pa ali znate kako, ako on ne zna, mislim, ne znam, možda sam ja rob nekih onih što se kaže renesansnih vrednosti, pa je za mene obrazovanje nešto što stvarno treba bude onako sveobuhvatno. Naravno, ako vi hoćete da budete lekar, vi naravno studirate medicinu i vas tamo ne zanima nekakve sintakse ili ne znam kakve stvari iz gramatike ili pravopisa, ali svakako po mom skromnom mišljenju da bi trebalo da znate da li se ne znam piše zajedno ili odvojeno, ali tako. Ali sad tu se postavlja pitanje, ako vi ovo ne znate što je trebalo da naučite u prvih 8 razreda školovanja, u najmanju ruku, da ne pričamo o srednjoj školi, sramotno je da učite takve stvari u srednjoj školi. Ako vi to ne znate, završili ste osnovnu školu i srednju školu i fakultet, pitanje je onda koliko vi znate uopšte iz oblasti za koje ste vi navodno stručni, je li tako? Kad se radi medicina, ne bi se složio, zato što... Da, no, zato što je medicina egzaktna. Da, tu se ne bi, jer jednostavno tu vremeno se na tim fakultetima postoje se fah idioti, onda se gomila stvari zaboravljaju iz opšte kulture, tako da... Naravno, slažem. Dobro, slažem se da osnovna gramatička pravila treba da se znaju, to bez daljeg, to je... Ali hoću da kažem da mislim da je problem možda veći što mi iz nekog razloga ti ljudi, ti doktori nauka koje ste spomenuli su vam trenutno u vlasti, onda se postavlja pitanje i postali su to tek kad su došli na vlast. Mm-hmm. Onda se postavlja pitanje kao recimo Nesreti Čeda Jovanović koji je završio fakultet tek kad je postao potpredsjednik vlade i to je ekspresno nekih 13. I to ono neke muke i na mišiće, ali tako? Da, neke 12 ispita od 2 roka je dao, da, to je... Pa kao u Minismo Anđeli, ono što mu je ostalo još 12 ispita iz književnosti. Ali nije postao potpredsjednik vlade, pa ja onda nije mogu to da reši. Tako je, pa dobro, ja sam upravo o tome pričala, malo sam ja možda to banalizovala da to zvuči malo ovako... Možda jednostavnije i lako razumljivije, ali naravno da je upravo to problem, upravo to što ste vi pričali. Vi sad imate gomilu nekih magistara, u stvari nemate magistara, ali doktora nauka svakako imate, koji su pozavršavali nekakve doktorske studije po nekim megadensima, što bi neki rekli. Sada ne prozivamo, mislim, nije verovatno ništa bolje ni na državnim fakultetima. Pa ne verovatno, nego ja uvijek postavim pitanje, to svi se prave blesevi. Preko dobro, dakle su došli ti profesori. Tako je, tako je. Ajde se ne lažemo šta je bio nekad indeksov radio pozorište. Yes. Sećamo se diplome u Kragujevcu, diplome u Subotici, diplome... Pa ta diploma u Kragujevcu još uvek, mislim... Gde je bilo, stižemo u Kragujevac, imate 15 minuta završite fakultet i kako se zove, popite kako. Što je najsmešnije, mislim da taj slučaj u Kragujevcu možda još uvek čak nije ni završen, posle toliko godina. To je više slučajeva, taj u Kragujevcu. Pa, opet kažem, znala se tarifa, ne znam, danas je priča državni državima, nemoj se lažemo, znala se 5000 maraka je bila tarifa na recimo pravnom fakultetu u Beogradu na svjetskim vremenima.
Pa da. Znao se koliko košta medicina, znači to se sve znalo i onda, samo što je ovdje sad uvedeno, ti isti ljudi su otvorili privatne fakultete i onda je to legalizovano kroz neki drugi tokovi. Pa to možda pre 10 godina ili pre 20, jer mi stalno, mi smo skloni tome da te one 90-te, vesele 90-te posmatramo, uzmosno nismo možda vi i ja skloni tome, ali to je nekako neki trend uopšte da se o tim 90-im govori kao o nekom zlu, nekom prestrašnom sunovratu vrednosti, jel tako? Ali složit ćemo se, ako se malo razine, kogod ima godina, koliko vi i ja, nemamo nešto mnogo godina, ali nismo baš ni toliko mladi, sjetit ćemo se da baš, to, baš toga nije bilo, nije baš bilo tako lako završiti nekakvu farmaciju, dođeš tamo, pojaviš se, daš nekome 100-200 hiljada evra, već kolika je tarifa i to završiš. A sada je to vrlo lako i vrlo lako moguće. E dobro, ali onda ste imali drugi kriterijum, ja se ne slažem da je svo zlo krenulo poslije 90. godine, ja mislim da je svo zlo krenulo mnogo ranije. Pa ne mislim ja da je se... I konkretno, recimo, ako hoćemo se uhvatimo da je 45. pa onda kreću kada mora pa se... Da pa onda možemo da stignemo do 1903. I onda dolazimo, tako je, tako bravo, ako ćemo vidimo, realno to je 1903. Tako je. Ali nije onda moglo, možda, moglo je naravno upravo to što on moglo i tada, ali tada je važilo drugo neko pravilo, pravilo ključa, ali tako, pravilo tako političke podobnosti, pa onda ako ste vi član saveza, mnogo lakše prođete nego one što nije. Tako je. Pa smo onda imali naše drugare, ja pamtim još uvek to je bilo, znači aktualno, pa se neko učlani kao klinac je perspektivan, pa u srednjoj školi učlani postane član saveza komunista, onda više ne važe neka pravila, onda ne može da dobije ocjenu manje od petice, pa, mislim, naravno, to više nije moglo. Da. Ali uvijek je važilo ono da onu ocjenu koju prvo dobiješ, bar je tako bilo kad sam ja bila u srednjoj školi, onu koju prvo dobiješ, tu imaš do kraja, moraš mnogo da se pomučiš. Ako je recimo prva ocjena iz matematike dvojka, teško da možeš da završiš sa peticom. Dobro, da, međutim, no, danas je došlo tako vreme, danas je došlo vreme da ti dobiješ kec ili dvojku i može teoretski i dešava se zaključivanje. Ali danas je vrlo teško i nekom je zaključiti jedinicu. To je danas postala... Da, tako je, da, ja ponekad pričam tako sa prosvetnim radnicima i onda oni, kad krenu da pričaju svoje muke, zaista ne bih bilo u koši. Zaključiti nekom jedinicu, dati nekome neopravdani, ne daj Bože da pričamo o opomeni iz vladanja. Danas da biste dobili jedan iz mladanja, treba stvarno da prođete sito i rešeno to kod nekih komisija. Ne, dovoljno je da se razumemo. Ne, evo ja imam, znam neke primere, znači dovoljno je da kako se dva drugara ljube da im kaže da su oni pedeli, jesu keca od. A nije valjda i to već stiglo do srednje škole? Da, evo imate od blizu je škola gde su se dva dečaka, to je neki 6. i 7. osnovne, na očigled svojih drugara. Što bi se reklo, ne filmski, nego francuski poljubac i onda kada je dečak koji se punim pravom nešto, kad mu je ovaj dobacio, rekao da ti si peder, mi nema, se javljaš, onda je on palo ribanje i moram priznat, nisam opomena ispratila, i stranično. Da, nisam ispratila, taj slučaj vrlo je zanimljiv. Imaš je 100 teme koje su meni prilično zanimljive, nisam ga ispratila, ali me uopšte ne iznenađuje, da. Pa dobro, to je sad, mi sad živimo u svetu u kome je sve divno, sve su slobode, tako haraju, svako može da voli koga hoće i to je ljubav i tako, to ništa nije sporno, ali tako. Pa da, recimo, ako neko dođe, na primjer, danas to je isto stravično, mi kad smo bili, nije se tolerisao taj, kad ste već spomenuli pravopis, nije se tolerisalo da, ne znam, devojčice dođe i kaže ti si kurva, na primjer, to je bio ružan govor. I uvijek je bila sankcionisana, je li tako? Sada je to pohvala. Međutim, danas je, ne pohvala, ali prosto danas je to neka vrsta slobode izražavanja i to dete koje dođe i kaže tako nešto grozno nekom detetu, isto detetu, jel, nije, prosto vi da hoćeš, ne može da bude sa 10-12 godina, jednostavno ne snosi apsolutno nikakvu sankciju. Ali ovo, na neki način jeste pohvala, vi imate gomilu onih američkih pesama i američkih filmova, pa to se čak prenalo i na našu ovu takozvanu pop kulturu, kako god to nazvali, gde je bič nešto poput kurva, ajde da kažemo, nešto vrlo slično tome, što je zapravo pohvalno tome, kao da kažete gde si brate, za ženu je to kao onaj bič, onaj kao, onaj paca, onaj šmeker, onaj brat. To je tako neki slang. To više nije više neka da kažem pogrdna, onako da kažeš nekom da je kurva, to je cool. To je super.
ona se snalazi u životu. Da, zaista interesantno je, da, možda je. Da li se kurva zaista da snalazi ili, ili krvavo odrađuje svoje pače hleba? Pa sad, to ili vrata... ona zapravo jedina poštena koja odrađuje svoje da, to je sad stvarno široka tema. Mislim, sve zavisi od toga što mi smatramo, šta je naš sistem vrednosti i šta mi smatramo da je nešto što preko čega mi ne bismo prešli. Definitivno da je, taj zanat, to je, kažem, prostitutke, ali to kažu da je to najstariji zanat na svetu, definitivno nije lako, je li tako? U neku ruku ja ga zaista smatram poštenim, u neku ruku ga smatram poštenijim nego neki drugi, recimo, možda političar koji zapravo isto dobija pare, neki tamo političar koga mi smatramo poštenim ili kakvim god, koji se navodno bori za neke naše interese, zapravo isto dobija neku lovu tamo nekog svog sponzora iz inostranstva, iz Europske unije, iz Brisela itd. I ova jedna gospođa, neka tamo studentkinja iz neke provincije, ja sam uostalom iz provincije, to nije ništa sporno biti iz provincije, ali ona dođe u Beograd, studira, roditelji tamo odriču se koje čega, prosto društvo je nameće neke standarde koje ona misli da treba ispoštuje i ona misli da to tako treba i da je to prosto najbrži put da ona dođe do nekih sredstava. Kako vam kažem, po mom mišljenju, ništa nije sporno dok mi sami sebe ne lažemo da je to nešto drugo i dok ne licemerišemo. Znate, ali ako ja krenem da vam pričam da sam ja inače stroleta i da se bavim ne znam kakvim tim najstranijim zanatom, ali ja to predstavljam kao nekakvom umetnošću ili ne znam čime, onda je to licemerno i onda je to malo jadno. To je moje neko mišljenje, naravno. Ja mislim da je ono neka lična etika, neki lični svetonazor i da je to ključ. To je ključ svega jednostavno. Vratit ćemo se na pitanje, ali moram postaviti još jedno kad ste to rekli. Pa dobro, jel nije jedan od osnovnih problema koji ima se ovdje u društvu upravo to što idemo prečicama? Zar nije to što ste rekli, stravično je, kako da kažem, kada vi dođete iz malog mesta u veliki grad i sve te adaptacije i tako dalje, i onda sad, zašto je bitno imati telefon od 800 ili 1000 evra? Zašto je to važno? To je, po meni je to pitanje vaspitanja. Pa, zašto, ja se izvinjam, zašto je bitno bilo šta drugo da uzmemo, nositi tašno od, ne znam, 500 evra, mislim, tašno je tašno, jel? Ja? Zar da onda ti nemaš neki problem sa ličnim identitetom i da shvatiš prosto neku svoju vrednost, nego hoćeš da se odraziš u stomatirom, te ljudi vide kao imam dobar telefon, potpuno nebitna stvar. Pa ja kad kažem da je to meni poštenije, u neku ruku naravno, mislim imamo desetine nivoa ili u najmanju ruku 3-4 nivoa na koji možemo da posvetimo tu priču. Ja kad kažem da je to meni poštenije, ja ne mislim da bih ja to radila ili da je to po meni nešto što je u skladu s nekim mojim, da kažem, etičkim standardima ili nekim vrednostnim sudovima. Ali prosto, mi danas živimo u takvom svetu, generalno ja se slažem s tim da to što ste vi rekli da tu neko kućno vaspitanje je ključ svega. Meni se nije desilo, ali ja naravno nisam nikakav primjer, nisam ja nekakav parametar, ali meni se nije desilo da dođem u takvu situaciju da pomislim, ej, čekaj, bit će mi lakše da radim to i to, brže ili šta ja znam, malo ću da ono kao istrpim i uradit ću nešto što bih inače mogla da radim, ne znam, 2 mjeseca da radim u nekoj trafici ili gdje god, da bih zaradila neke pare koje mogu da zaradim za jednu noć. Meni se to ne dešava, ali problem je upravo u tome što svakako da to dolazi iz porodice, svako dolazi iz nekih, pa kažem, ono moralnih standarda koje neka porodica zastupa, ali s druge strane mi imamo i taj problem medija koji konstantno i uporno forsiraju neka instant rešenja. Bilo da je koji segment u pitanju, znači da li je, vi imate gatare, vračare, tako te stvari koje onog recimo Milana Tarota, mislim što je potpuni apsurd. Vi imate gomilu instant rešenja na svim nivoima koje vam se nude, znači na svim nivoima. Vama se nudi da vi recimo napravite neku glupost, vi ćete se pojaviti u realitiju, vi budete u realitiju najgori i vi ćete tu biti najpopularniji itd. itd. Znači prosto i samo društvo, a pre svega mediji, forsiraju jednu priču nekih brzih rešenja, lake love,
tih nekih gutane žaba, da ih tako nazovemo, kako je to govorio predsjednik pokojni naš, odnosno premijer Đinđić i tako dalje. Znači, prosto društvo nam to nameće. E sad, naravno, od jačine neke porodice, od jačine neke zajednice, zavisi koliko će mladi biti podložni tom nekom uticaju ili ne. Kada govorite o kuvanju, o gutanju žabe, kuvanju žabe, o pripremama za ono najgore što sledi, kažite mi, imamo interesantnu priču, to su pojavile su nas organizacije tipa Anonymousi i Q Anonym. Da li su oni mit ili stvarnost? Odnosno, da li su oni realnost u nekom spoju duboke i plitke države? I koliko je, kako da kažem, koliko su oni zapravo stvarni, upravo to ono što mene zanima, jer mi imamo situaciju, na primjer, kad smo pričali o Donaldu Trumpu i toj ekipi, imamo situaciju da neki eksponenti duboke države u određenom trenutku pređu u tu takozvanu plitku ili kako se to sad zove te suverenisti. Da, duboko je naspram plitke, da. Pa verovatno, ako ima duboko, mora imati plitku. Da. Mislim, logično. Pa dobro, ovo što se tiče Anonymousa, ne možemo mi opet, naravno, uvek mi tu, kako kažem, plivamo u nekom domenu nagađanja teorija zavere. Niko ne zna ko su Anonymousi, šta su Anonymousi, ko konkretno čini tu ekipu. Svakako da mi živimo u nekom dobu tehnoloških inovacija, dobu društvenih mreža, gde su ljudi koji su stručnjaci u toj oblasti, neka vrsta nekog novog sveštenstva, možda sveštenstva nekog novog doba. Vidite i ova afera Pizzagate, pa Wikileaks, pa Assange, pa Snowden, jel tako? Znači, oni su svi neka vrsta nekog novog, da kažem, tipa čoveka ili tipa zanimanja, ajde da tako kažemo, koji se pojavljaju sada i koja je nama potpuno neka nepoznanica. Mi naravno ne možemo da znamo ko su Anonymousi, možemo samo da kažemo da je to neki neformalan skup ljudi koje očigledno vezuju neki slični ciljevi. Čini se da su ti ciljevi usmereni nekako u tom smislu suverenističkom, antiglobalističkom i tako dalje, ali to je opet nešto, to je sve što možemo da zaključimo je opet domen nekog nagađanja. Znači ne postoji neki zvanični dokument gde su recimo oni predstavljaju nekim imenom i prezimom i tako dalje. Znači sve to dome nekog nagađa. Možemo samo pretpostaviti da postoji, kao što postoji duboka država, ali tako, kao što postoje Biden i Hillary i Epstein i Podesta i tako dalje, tako možemo pretpostaviti ako postoji jedna vrsta elite koja pretpostavimo da je ovoj našoj publici zauzima neku, da kažem, tamnu stranu, onda verovatno možemo pretpostavimo tako i da postoji neka, da kažem, svetla strana u kojoj bi ja svakako svrstala Anonymous. Svakako da bih ih svrstala u tu stranu. Ali nije li zanimljivo da se Anonymousi pojavili da su deklarisani onim filmom? Before Vendetta, jel? Da, jedan vrlo interesantan film, jako objektivno, osim Natalie Portman, na neku veću vrednost ne bi mogao da Da, Natalie Portman, Natalie. Da, vredi gledati film. Jeste. E sad, pitanje, onda se postavlja pitanje, ako su oni najavljeni sa onom famoznom maskom, onog Chevalier-a, koliko tu ima spontanosti nekako? Isto kao sad ovaj QAnon, gde je li tako kao, ne znam, priča o onome Jamesu Bondu kao Q i onda o skraćenice od ovih Anonymousa, a opet sa druge strane tu nam se pojavljaju neki Kennedy pa neke tajne poruke koje Trump šalje, tako je, i Melania. Pa dobro, znate šta, teško je sada reći koliko tu ima spontanosti. Možda su mi stvarno deo svi nekog Matrixa, neke priče, onako gde je sve već
kako kažem, određeno, a mi se pravimo ili ne vidimo da je to sve već tako. Svakako da neke naznake postoje. Malo pre smo govorili o adrenohromu, znači on se spominje u filmima iz 97. Ja sam u onom tekstu i govorila o mnogim naznakama adrenohroma, znači on se spominje u nekim igricama koje su super, hiper, giga, mega popularne, spominje se u raznim filmima. Dakle, ništa, možda možemo zaključiti ništa novo pod kapom nebeskom. Znači, postoji neka verovatnoća. Mislim da, opet kažem, uvijek naglašavam to da smo mi uvijek u domenu, slično je, nije ni daleko od istine, da smo uvijek u domenu nekih nagađanja, ali opet možemo da se držimo nekih, da kažem, činjenica. Činjenica su da postoji da postoji jedna strana koja definitivno hakuje mailove tipa Johna Podesta, znači da postoji neka strana koja pravi film kao što je Pant Cavalli, da postoji neka, da kažem, snaga koja izdaje svoje vola Brexitu u Velikoj Britaniji. Tako da, definitivno nešto postoji. Mi ne možemo, ja bih sada molila da ja sad vama mogu da kažem, to je vjerojatno bilo popularno, jer danas je to popularno, dođete u neku emisiju, pogotovo na YouTube-u, vi onda kažete, uhapšen je Tom Hanks, uhapšena je Oprah Winfrey, uhapšeni su ovi oni, i to ljudi ispričaju, vi ste sigurno to i vidjeli u nekim prilozimo na YouTube-u. Ja bih volila da ja mogu da kažem, ej, to je tako i tako, uhapšeni su ovi i oni, ali nažalost to se ne dešava. Mi vidimo da stvarnost demantuje gomilu takvih nekih, da kažem, proroka ovog vremena. Tako da nam ostaje jedino da sačekamo da vidimo, možda da sačekamo, evo, makar januar ili februar, da vidimo šta će se desiti u Americi, pa da poslije toga pričamo dalje. Pa dobro, da, naravno, samo je i ovo što pričamo, da ne bude da mi sada nagunimo na to da je sve već unaprijed svršeno. Taman posao. Ne, suština je za one koji su sada sa nama ostali posle ne znam koliko minuta priče. Koji su izdržali, da? Da, koji su izdržali dovde, da. Suština je da treba prvenstveno se oslonimo na sebe i to je najveća vrednost koju imamo. I da nas neće nikakvi misteriozni maskirani likovi niti zgodne ribe spasiti, jer što je rekao jedan naš profesor animacije, vi uvijek očekujete da će se unesvesti neka zgodna plavuša, obično su to neke babe i dede koji mi ispadaju proteze i kaže njih morate da ljubite, tako da je otprilike u životu. Neće se pojaviti Natalie Portman koja će nas da tu spasi, niti taj misteriozni stranac, jel? Obično su to neki... Moramo da se borimo sa tim upravo malo prispomenutim polupismenim čobanima, primitivnim seljacima koji su došli i platili neku stranku da vas matitiraju i tako dalje. I protiv toga moramo mi da se borimo naše nivoa. Pa jeste, ali na kraju krajeva kako god čovjek da obrne i okrene, kad ostane čovjek sa sobom, onda shvati da stvarno jedina promjena u ovom svetu može da se dešava. Jedina suštinska promjena dešava se zapravo u onom svetu našem, nas sa samim sobom. Znači, mi imamo kao ljudi veliki problem, to je pogotovo na društvenim mrežama, očigledno. Mi svi želimo da menjamo svet, da odlučujemo šta je tamo. Ali iz udobnosti svoje fotelje. Naravno. I ne samo to da iz udobnosti svoje fotelje, nego prosto lakše razmišljati tamo o nekom Trumpu ili o, ne znam, Jeffrey Epsteinu, kome god, Putinu, nebitno je uopšte, Vučiću čak, šta god. Nego se suočiti sa svojim životom, vidjeti kakav ti odnos imaš sa svojim detetom, kakav imaš odnos sa svojim majkom, da li razgovaraš sa svojim ocem i tako dalje. Jer znate, tamo neki tram, to je sve negde nedefinisano i mi možemo vrlo lepo da se borimo, uslovno rečeno, sa tim problemima, a da bismo se borili sa ovim problemima koji su suštinski oko nas, koji bi stvarno u stvari trebalo da nas se dotiču, za to treba ipak nekog angažmana, a ne samo da sedimo na društvenim mrežama, da kuckamo, da smišljamo neke teorije zavere, šta god to bilo, šta god mi smatrali po tim. Ali ljudi ne vole, ljudi vole, ljudi tragaju za istinom i stalno tvrde da tragaju za istinom. Ljudi stalno, kada ja recimo tako nekad sam pravila te neke interne ankete među ljudima i kad čovjeka pitaš ili kad čitate one spomenare, dečije ili šta god, kad ih pitate šta vole, svaki čovjek će da kaže da voli iskrenost. A ljudi ne vole iskrenost, suštinski ljudi ne vole iskrenost.
Realno, one ljude koje znam, koji su iskreni do kraja, oni uglavnom nemaju prijatelje ili imaju vrlo retko prijatelje, ili ih niko ne voli, ili ih smatraju namćarima, ili ih smatraju svađalicama, ili tako dalje. Znači, ljudi vole da im vi servirate nešto i da im kažete, Trump je super, Joe Biden je satanista, Marina Abramović je satanista, ona jede malo decu, pije krv i tako dalje, i oni se tu opredele i to je super. Mislim, ja naravno sada to sve banalizujem, ali u neku ruku otprilike to bi bilo to, zato što ljudi prosto teže, većina ljudi neće da sama traga za odgovorima, većina ljudi voli da im se odgovori serviraju, makako delovalo da oni sami tragaju za tim odgovorima. Makako ovi vide i na YouTube-u delovali mnogo posećeni i tako dalje, znači oni ostavljaju utisak da ljudi čeznu za istinom, a zapravo ljudi čeznu da im neko servira istinu, da neko konačno dođe i da im kaže, e vidite, istina je takva i takva, i vi sada sledite tu istinu i bit će vam super. Zapravo poenta je ono, poenta su naši lični odnosi, pre svega mi sami sa sobom, a onda i sve ostalo. Posle idu Trump, Biden i tako dalje. Odlično ste spomenuli jednu temu koja je zapravo naše sledeće pitanje, a to je satanizam kao motiv umetnosti 21. veka ili zapravo umetnost kao satanizam. Šta se u ovom trenutku, kada smo imali s tim Marinom Abramović, ima toliko autora i kada gledamo, ne znam, i ovde kod nas, imali smo jednu famoznu onu izlužbu, ne znam, ako te bebac nervira, sekira u glavu. Da. I zaista neki serija programa i tako dalje, gde je stvarno sve više i više tih nekih ritualnih ubistava. Opet plašim se da nas to spremaju, da nam to postane, kako da kažemo, neka normalnost i bliskost, da neko nekog čisto zadovoljstvo. Pa dobro, nama je to već postalo normalno, samo kad nam neko to tako plastično servira Marinu i onda kaže, ej, Marina je satanista, onda to nama, ej, kao da nam se osvesti u glavi da je ona stvarno satanista, nije to nešto novo, mislim, satanizam svakako nije, to je vama poznato, sigurno nije nešto, to je novo. Star je u najmanju ruku 2000 godina, u najmanju ruku. A naravno i mnogo više, ali svakako to nije nešto novo, novo je to da su danas društvene mreže nešto što je aktualno, nešto gde svaki čovjek, ali bukvalno svaki čovjek i onaj sa Downovim sindromom i onaj sa ne znam čime god, da sad ne budem politički nekorektna, mada me baš briga za političku korektnost, ali to je realno da svaki čovjek koji ima pristup internetu može da sedne i da tu ne izrazi neko svoje mišljenje, a svi znamo da je mišljenje, kao lekari bi rekli, gluteus i svakoga ima, ali tako. Znači, svi danas imaju neko mišljenje o bilo čemu, a satanizam je nešto, mi sada možemo za Marinu konkretno Abramović, mi možemo kažemo, je, ona je satanista, ona se zapravo nikad nije deklarisala kao satanista, naprotiv, ona je rekla da ona nije satanista, što je prilično interesantno, ona je rekla da je ono, mislim u nekom svom intervju, da je to što ona radi prosto jedna vrsta performansa, jedna vrsta umetničkog izraza. Ona se što više i ogradila od satanizma, što je vrlo interesantno, makar onim ljudima koji se malo više bave tim nekim, ajde kažemo, ezoterijskim pričama. Mi možemo da govorimo o tome, s obzirom na to da se ona nije deklarisala kao satanista, možemo govorimo o tome kako nama to deluje, kako je impresija na nas ostavlja, šta ona pokušala da uradi, da li je to za nas prijatno ili nije prijatno, da li je, što se kaže, Bogu ugodno ili nije Bogu ugodno. Ali tako, ali to svako nije nešto što je novo. Nije nešto, satanizam definitivno nije nešto što je novo, mislim. Dobro, pitanje je bilo, upravo to što ste rekli, ali nekako u ovim vremenima gledamo da, gledajte filmove, gledajte, znači, knjige, mislim, cijela ta neka, sami ste rekli, igrice, koje su tako, sad postoji one deo umetnosti. Jednostavno vidimo tu ono, živih mrtvaha, zombija, ludila, to je... Pa jeste, ali ste imali najezdu u 70. godina, imali ste Polanskog, imali ste gomilu nekih filmova koji su eksplicitno govorili. Da, ali oni su svi bili, da, upravo tole, zar nisu oni, ja se izvinjam, zar nisu oni bili samo priprema za ono što dolazi? Pa možda su oni bili, ali gledajte, sad zavisiš kako mi sad uzmemo da li je priprema. Mi možemo da kažemo da je, neko može da kaže da je Marina Abramović priprema za nešto što dolazi. Je li tako? Neko isto može da kaže da je Marina Abramović priprema za nekih 20 godina
kada će daleko bilo, naravno, se pomerimo s mesta, pedofilija vidi da što je potpuno normalno i tako dalje. Znači, priprema za ono što dolazi može da bude, ali ne mora znači. Ali definitivno ova priča nije nešto što je novo. Novo je to što mi imamo sada društvene mreže, što sada svi mogu o tome da govori, što svi zaista o tome i govore. Vi danas, kad odete na YouTube, na srpski samo, da ne pričamo o čitavom svetu, imate hiljade i hiljade stručnjaka, takozvanih, kako god. Pri tome ja ovde zaista ne želim da sebe nešto ogradim, da i mene neko ne percipira kao nekog kvazi stručnjaka. Naravno, nebitno je uopšte to, ali vi sada imate hiljade i hiljade ljudi koji govore o tome iz nekakvog kvazi stručnog ugla ili stručnog ili kako god. Znači, ništa to nije novo. Mi smo u 70-ih imali najezdu filmova, imali smo Omen, Predskazanje, imali smo Rozmarinu bebu. Mislim da više od toga i ne treba da bude od ta dva. Dovoljno su čak ta dva filma. Tako da i to je možda bila najava, ali za šta? Za Marinu Abramović u 2000-ti. Dobro, Marina Abramović je postojala u tim 70-ima, ali Pa jeste, da, ali sad je popularna. Da, sad je znamo zato što je pije kafu sa kako se zove. Podnesto mi sa Hillary Clinton, da. A dobro, ali kad gledamo te elemente sad, da ne budemo kritičari, ali kad gledamo zaista te elemente, ne znam, sisanja bola, znači gde imamo... Da, i seci leve prste. Taj autokanibalizam, gde imamo vampirizam, gde imamo, znači, neke stvari koje se... igra sa tim energetskim nivoima, znači nešto što je sada trenutno, sviđalo se nekom ili ne, objektivno aktualno i objektivno živimo u tim vremenima, onda je nekako logično da je možda to deo nekog šireg plana, a kad vidimo da su tu uključene i te priče o tom veselom ostrvu, pizzama, špagetama, onda tako je, to se dobije neki smisao. Kažete mi, sad kad govorim o umetnosti, da li možemo da postavimo neku paralelu između politike i umetnosti i tog liberalnog ludila koje nastupa i koje je svugde pa i ovde, gde je osnovno pravilo use, nase i podase bez ikakvog ograničenja i gde jednostavno sve što želim mi je dopušteno. Znači gde prosto se... ukidaju te moralne norme, ipak je moral nešto što drži jedno društvo. Pa, jesa, slažu se da je moral nešto što drži jedno društvo, a sad moramo da vidimo u kom društvu pričamo. Da li pričamo o nekom zapadnom društvu, da li pričamo o nekom islamskom društvu. Recimo, tema morala, odnosno sam moral, razlikuje se od toga gde živimo, na kom delu planete, da li smo, ne znam, u Africi, u nekim plemenima, ili smo u nekoj Saudijskoj Arabiji, ili smo, recimo, u Švedskoj. Jer moral je ono nešto što definiše društvo zapravo, moral nije nešto što je definisala sama ličnost po nekim svojim nahođenjima, znači to je, on se razlikuje od zajednice do zajednice. A možemo pričamo ono što je etika i što je onaj naš neki lični odabir, oni neki kriterijumi, neki sistem vrednosti po kojem mi živimo, mi lično, mi. Sad, mnogi tu prave tu neku, da kažem, mnogi ne razlikuju zapravo moral i etiku. Jer ljudi kada kažu da je nešto moralno, oni po tim podrazumevaju da je to nešto a priori pozitivno, nešto super, ali recimo u moralu, u islamu je moralno da žena bude zabranjena, to je i također deo morala i da žena bude u javnosti tako i tako da se tako i tako pojavljuje ili muškarac da se tako i tako ponaša i tako dalje. Ali da li je to za nas, recimo, zapadnog čovjeka, da li je to prihvatljivo i da li je to za nas moralno? Evo sada vidimo da su žene zavređene. Tako je. I nemamo problem sa tim. Pa nemamo problem sa tim, ali sad tu je pitanje, zavisi sad. Mi nemamo problem sa tim, ali imaju problem ovi, recimo, islamski fundamentalisti koji imaju problem u Parizu sa tim što je neko nacrtao Muhameda, pa ono dignu tamo i pobiju redakciju Charlie Hebdo-a i... Znači, bude... Kako su bile grozne šale... Jeste, ali na stranu to, mi sada, da, to je sada, to je ono što bi feministki da nazvale naknadnu viktimizaciju. Vi sada naknadno viktimizujete karikaturiste Charlie Hebdo ili njihovu redakciju, ali to sad opet zavisi od našeg shvatanja morala. Zašto? Za njih je to potpuno legitimno i potpuno moralno. Ali loša šala je na svim kontinentima loša šala. Pa
A šale koje su oni izbacivali i neduhovitost koje su oni propagirali zaista zaslužuje da budu barem zatvorene sad, pošto oni nisu mogli ih ukinuti. Pa jeste, tako je. Oni su ih ukinuli na drugi način. Ja naravno nemam ništa protiv šale, ja mnogo volim i crni humor i satiru i tako dalje. I pisala sam neke satirične tekstove, manje više uspešne. Ja nemam ništa protiv satire, ali postavlja se pitanje ko posmatra stvari, ko je onaj koji ocenjuje šta je prigodno, šta je moralno u stvari, jer smo i počeli da pričamo o moralu. Postavlja se pitanje ko je taj koji ocenjuje da li je nešto moralno i društveno prihvatljivo ili nije prihvatljivo. Znači, mi smo došli sad u situaciju da jednoj u Francuskoj u 21. veku nije moralno prihvatljivo više praviti karikatura sa Muhamedom. Nije moralno prihvatljivo, bez obzira što ću mi da kažem, jao strašno, pa nije valjda su ljudi zaslužili da im odleti glava, ili ova žena jadna što je u crkvi ostala bez glave nedavno, isto u Francuskoj, u Nici, nije valjda smo dotle došli, ali izgleda smo došli dotle. Ali to je izgleda neka vrsta, nije baš instant karme, ali svakog karme, verovatno zapadnog čovjeka koji je pokušavao neke svoje uticaje da ostvari tamo, na nekim kontinentima dalekim ili nekim udaljenim zemljama u kojima on nije živao, kao što je recimo Azija ili Severna Afrika i tako dalje. I sada su ti ljudi naselili Evropu i naseljavaju još uvek i sada se to nekako vraća, prosto sistem vrednosti. Jer šta je bilo, zapadnjaci su zapravo nametali njima svoj sistem vrednosti. U neku ruku su oni njima nametali svoj sistem vrednosti u Alžiru, u Maroku i tako dalje, sada su ti ljudi došli ovde, sada oni nameću svoj sistem vrednosti. E sada mi možemo kažemo šta je tu moralno. To je sada pitanje, šta je moralno? Da li je moralno ovo što kažu islamski fundamentalisti ili Isisovci, ili je moralno ovo što kažu tamo neki liberalni Francuzi ili obični Francuzi, da je sasvim okej napraviti karikaturu Muhameda, ali to je sad obična satira. Ko to treba da razume sada i ko je taj koji ocenjuje šta je tu u stvari prihvatljivo? Kada to, ne bi da branim nijedan i drugi na kraju kraja. Ma naravno, nebro nisu jedni i drugi su tu nebitni. Ali onda bi upravo zato pitanje bilo upravo te liberalizam, jer liberalizam je jednu gadnu crtu, to je da ti možeš da pljuješ po drugima, ali ne dozvolja se pljuvanje po tebi. Tako je. Ili ono, nema demokratije za protivnike demokratije. Tako je. To je, onda bi se postavio pitanje, znači ovo što sam ja malo pre rekao, Charlie Hebdo objektivno je đubre. Najobjektivnije. Ajde, objektivno među vama i nama. Opet tu treba postavimo razliku. Nema tu razlike, jednostavno njihove karikature, njihove šale su bile objektivno džupe. Smešne su. Mislim, oni nemaju čak neki tirače, to je sve smešno. Znači, objavljivati džubre, jednostavno moraš da očekuješ da ćeš da budeš na neki način, kako se zove, ćeš nositi neku, kako da kažemo, neku odgovornost ili neku sankciju. E sad, slažem se sa druge strane, realno da je prevelika sankcija baš ih pobiti, ali neka robija je mogla da padne. Ali jednostavno, to i jeste problem. Zašto u tom liberalnom društvu, upravo ovo što ste rekli, znači vezano za demokratiju, zašto mi sada možemo, na primjer, evo gore spomenuti Čedo Jovanović koji je mogao da pegla, ne znam, Miloševiću, ne znam, nedjela i nepočinstva, ali da jednostavno sebi sredi ispite kad dođe na vlast. I ne znam, posle pokupuje obuku i tako da je znam. Zato što su oni liceveri, realno, čitava ta liberal, ajde da je nazovemo uslovno, u najširem smislu reči, liberalna neka ekipa, zapravo oni su najobični liceveri. Ono što je njima dozvoljeno, drugima nije dozvoljeno, oni mogu da... Gledajte, oni ovi i Charlie Hebdo, oni mogu da crtaju karikature Muhameda bez obzira što znaju da to u islamu nije. To ovdje iritira, to je logično. Pa ne samo da ih iritira, to čak nije, misli, to je nešto što islam strogo zabranjuje, to se ne radi. Ali nije ni pristojno, prosto rečeno. Pa ali vidi sad, to je opet sad možda i filozofsko pitanje, nije pristojno. Za vas je pristojno, za mene nije. Jer za njih je pristojno, za njih je moralno i super da ovima otkvikaju glavu i to je potpuno u redu. A za tamo ovog Francuza, on će da kaže, pa dobro, ja sam to samo nacrtao i to je humor i to je satira i to je okej. Ali šta je poenta? Poenta je jednostavno da je ta uslovno rečena neka liberalna struja u Evropi sama sebe dovela u ovu situaciju. Bukvalno sama sebe. Oni su nametali drugima izvesne standarde. Sada su došli u situaciju suviše, naravno, negirajući neke svoje specifičnosti, neke svoje, da kažem, posebnosti, doveli su sebe u situaciju da moraju da se brane
od tog nekog radikalnog ili islamskog fundamentalizma, ali oni čak ni ne smaju da se brane. Vi sada ne smete, vi se sećate kada je bilo to sa Šarlijem Dom, nikom nije govorio o tome, jo, islamski fundamentalisti, ne znam, uništili ovaj to. Mislim, oni prosto su morali o tome da govore, ali su svi znali da su to uradili islamski fundamentalisti. Ali da je neko pitao te liberalne krugove i mainstream medije, oni bi najradije voljeli da se to nekako sakrije, da to ne bude da su to uradili islamisti, jer oni to jednostavno vole da kreiraju tu neku sliku kako mi živimo u nekom divnom društvu, multikulturnom društvu, gde je sve moguće, gde je moguće da neki monstruozni spoj islama, hrišćanstva, protestantizma, ateizma i tako dalje, i svi tu mi živimo, sve je to divno, sve je to lepo, međutim, postoje tu neke kategorije to i tih, da kažem, zajednica unutar tog društva koje jednostavno ne prihvataju nešto drugačije, nisu oni došli tu da se uklope u neke, otko znam, francuske zakone, nego su došli da nametu svoj zakon, to je problem. Ali to je Michel Houellebecq lepo opisao u Pokoravanju, ja bih preporučila svakom da pročita Pokoravanje, kako se je na kraju završila ta epopeja sa kako kažem, flertovanjem sa tim stvarima. Ali oni su, suština je u tome, i to smo i počeli da pričamo, da su oni licemerni u stvari. Jer oni ne brinu o pravima. Vi pogledajte danas levicu, levičare, evo, recimo u Srbiji, pa čak i u čitavom svetu. O čemu oni jedino brinu? O LGBT pravima, o pravima manjina. Ja naravno ne kažem da su ona nebitna, prava bilo kog čovjeka. Ne možete vi da se bavite samo pravima LGBT manjine ili pravima Roma, ne znam, ili da li je Jane sahranjala i zasluži građan ili nije zato. Šta je sa ljudima, šta je sa levičarima u Srbiji, da li oni razmišljaju šta je sa ovim radnicima u Juri koji nose pelene, ili o svim ovim privatizacijama sumnjivim koji ni dan danas niko nije konačno raščivio onih čuvenih 24 privatizacije. Da li ste vi videli nekog levičara se bavi tim pitanjima danas u Srbiji? Ja ne znam, što je levica, zato što je levica relativizowana, kao što je sve, i ta ružna podela na levo i desno je, ništa ne govori. Jer šta je, znači, da li je danas, evo, uzeli smo primjer liberala, neko ko je ekstremni kapitaliste, mislim, to je. Pa dobro, to su budalaštine. Pa mi danas, mislim, izvinjam se, ne kažem da je to što ste vi rekli budalaštine, ali mi danas nemamo kapitalizam, ovo što mi danas imamo, to nema veze nikako s kapitalizmom. Ali svakako da mnogi se slažu danas, neki teoretičari i ole važni, da kažem, da se danas taj sistem vrednosti potpuno poremećen, ali svakako da je striktna ona nekadašnja podela na levicu, desnicu, definitivno prevaziđena. Ali levica je danas ta koja se bavi tim nekim ljudskim pravima, to je ono što je u njihovom fokusu, u njihovom prioritetu. Ali nisu to ljudske prava. Tako je. Pa to je upravo to već stvar što je to licemerno. Jer da bi levica opstala, levica mora da ima neprijatelja, nekog klasnog neprijatelja. Danas više oni nemaju, nemate više buržoaziju, nemate više aristokratiju i tako, nemaju neprijatelje. Mislim, potrošačko društvo je dovelo do toga da smo svi sada na izgled manje više isti, jel tako? Znači, onaj neki manje više, naravno, ne postoje više onako drastične, postoje naravno razlike, ali one nisu onako upadljive kao što su bile nekad u vreme, ne znam, Francuske revolucije ili u vreme Oktobarske revolucije i tako dalje. Ali oni moraju da imaju neprijatelje, oni ga nemaju više. Mislim, levica. Sada je taj neprijatelj neko ko je prosto protiv nekih ljudskih prava, protiv progresa, protiv napretka, protiv gej prava, protiv trans prava, protiv čega god. Prosto njima je nužan i potreban neprijatelj. To kada ste rekli otvara odličan put za još jedno pitanje, a to je da li je sloboda danas put u ropstvo? Pa, da, definitivno... Da pojasnim ako nisam bio jasno. Jer sada upravo smo govorili o tome. Otvaranje sloboda, znači, za sve živo i brinemo se, ne znam, sloboda za male ptice, velike kerove, ne znam, došlo ste rekli, ne znam, te zirometi za one, koji objektivno, većina njih zapravo i nije bila neslobodna i pre toga. Tako je. I sada dolazimo do toga da ti prosto ne možeš da kažeš ništa, i moraš jako dobro da odmeriš da li je to korektno i da li ćeš ti uvrediti nekog,
a prosto i prosto na taj način ti se nameću sve više i više nekih ograda i prvo ti se smanjuje sloboda govora, koja je tako primarna bi trebala da bude, da ide sloboda govora, ide sloboda misli, kad ide zarobljavanje slobode misli, onda dolazimo do toga da je čovjek sam po sebi nesloboda. Pa to je sad pitanje integriteta, nažalost mi sad živimo u društvu u kome je to neka, da kažem, misaona imenica. Za mene šta god mi mislio, šta god neko mislio o Zoranu Ćirjakoviću, on je po meni, odnosno po ovom mišljenju kako bi trebalo, jel, da se kaže, primjer integriteta, zaista, u naše vreme, grozno, post-oktobarsko, on je za mene stvarno primjer integriteta, zato što je čovjek, prosto to što ste vi malo rekli, vi danas ne možete da nekom oponirate, vi danas ne možete recimo da kažete, primjer radi, ovo je prilično aktualna tema. Vi danas ne možete da kažete u medijima, bilo kojom mainstream mediju, pa ne možete čak da kažete na društvenim mrežama da Jay nije mesto u aleji zaslužnih građana. Jer će se onda naći tušta i tma ljudi koji će vam kažu da ste vi rasista, klerofašista, šta god, jel tako, da mrzite cigane i tako dalje. Premda vi uopšte ne govorite o tome, ej, Jay je ciganin, pa on ne bi trebalo da bude u aleji velikana, nego vi prosto govorite da jedan pevač tog kalibra, jedan novokomponovani pevač, ne treba se nađu u aleji zaslužnih građana, je li tako? Ni onaj pre njega. Znači, ja sam imala to iskustvo pre nekoliko dana, da sam napisala na nekoj vezi kod nekog zajedničkog prijatelja temi koja se povela o Jay-u, da sam napisala da nije, njemu prosto nije mjesto tu, ali ja to ne mislim samo za njega, ja to mislim za bilo kog glumca, pevača i za Ružicu Sokić koja je također nedavno isto mislim bila sakrivena tamo, tako dalje. Za mene je to prosto pitanje nekog da kažem višeg smisla nečega čemu mi težimo. Mislim, ako je Jay u mjestu u aleji zaslužnih građana, onda sutra treba bude tamo i Kristijan Golubović i Stanija i Ceca, pa Ceca treba, ne znam, da dobije jednu posebnu aleju, ili tako. Mislim, da li je merilo popularnost, što je merilo to? Ali šta hoću da kažem? Hoću da kažem da vi danas ne možete da kažete tako nešto. Ne možete da kažete da Jay-u tamo nije mjesto. Možda vi grešite, možda i ne grešite, ali vi nemate pravo to da kažete. Zašto će se pojaviti hiljadu nekih tu ostrašćenih žena, muškaraca, će su to žene, jer su one uvek mnogo ostrašćenije muškaraca. Kad se one uhvate nečega, to je onda kao pit bull, moraš onaj štab da im staviš u usta da bi otkačile se. Najčešće, otprilike. Naravno, ja volim to malo sve da iskarikiram, ali negde je to tako, otprilike, negde, što bi rekla na poštapalica. U svakom slučaju, vi to ne možete. Mi smo došli sada u tu situaciju, da ja moram da govorim o Jay-u i onda ja moram da se ogradim i da kažem, ej, znate, meni ne smeta što je on ciganin, ali ja moram da kažem da je to i tako. Dotle smo mi došli. Zato ja kažem da je, recimo, Ćirjaković za mene zaista pojam integriteta. I on čovjek, on je prosto čovjek odgovorio istom merom na ono što je njemu bilo upućeno. I šta se onda dogodilo? Njih 3, 4, 5 feministkinja ili šta kako god ih nazvali, su prosto digle Jay-u, rekle, ej, ovaj nas vređa, mi smo tu, ne znam, viktimizovane, ti njihovi odvratni izrazi, sintagmi i tako dalje, viktimizovani, ne znam šta su sve, to se strašno zvuči, da bi čovjek ostao bez mesta predavača na fakultetu, pri tome reći o privatnom fakultetu. Znači, reći o fakultetu koji je vlastištu, privatnom vlastištu. Šta mislite što se dešava na fakultetu političkih nauka, filozofije, gde se ljudi postavljaju po nekim ključevima koji su potpuno drugačiji od onih na privatnim fakultetima. Dakle, ljudi su, oni su licemerni, radi se o licemeru, to je problem našeg društva. Licemer je par excellence, što bi se reklo. Pa dobro, da li imate neku poruku za kraj, da li nam se vredi boriti, ne boriti? Uvijek se vredi boriti. Mislim, ja sam uvijek u borbu, naravno. Da se ne vredi boriti, ne bih ni ja došla ovdje kod vas, vi ne biste radili ove vaše emisije i ne bi se vaša produkcija zvala Danga, tako? Tako da uvijek se vredi boriti, naravno. E sad, to je samo pitanje načina borbe. Jer poznato je da je put do pakla popločan dobrim namjerama. I sad svedočimo gomili ljudi. Ja verujem da većina ljudi koje mi sada pratimo na društvenim mrežama, koji su tu nešto popularni, koji gostuju po raznim televizijama, verujem da velika većina njih zaista ima dobre namere.
ali se uvek postavlja pitanje, pogotovo kada govorimo o pedofiliji, a mi smo i počeli sa tom temom, mislim da zaista treba budemo pre svega odgovorni prema društvu i prema sebi i prema ljudima koji nas okružuju, i kad se bavimo nekim ozbiljnim temama i kad hoćemo se bavimo nekim ozbiljnim temama, da se onda zaista ozbiljno i bavimo tom temom. A ne da izađemo u javnost i onda pričamo, ne znam, da je uhapšen Tom Hanks ili neko uhapšen, pa kad vas neko u komentarima pita odakle vam ideja da je Tom Hanks uhapšen, evo videli smo ga juče u nekom live videu, a onda ti neko odgovori tamo neko od tih genijalaca, pa to nije on, to je hologram, recimo. Znači, moramo zaista, i ono što je ova autorka Pada Kabala govorila i što stalno ponavlja u onom svom filmu, na stranu njegovi kvaliteti ili nekvaliteti, da stvarno jednostavno sami istražujemo, da sami prosto dođemo do neke istine, do neke logike, ne treba niko da nam servira ništa. Bez obzira, problem je u tome što mi mnogo želimo, ljudi mnogo žele da se neka nepravda ispravi, da konačno zacari neka pravda, ali to su želeli i revolucionari tamo i 1789. i 1917. i su želeli pravdu. Pa zar nije svaka revolucija osnovna pljačka? Pa samo jesu. Želja da se jedni lopovi zamene drugima. Pa sad, ali osnovna pljačka, po mom mišljenju, možda veći problem ovo što sam sad rekla, zato što ljudi stvarno veruju da čine, mislim, pravda je jedan vrlo škakljiv i vrlo nezgodan koncept. Ja ne mogu da verujem da onih, koliko ih je bilo, 18 revolucionara, stalno spominjete taj oktobar, da je neko od njih zaista veruo u pravdu. Pa ne oni, pa ali nisu oni bitni. To je stvarno, mislim. Mislim, oni nije da nisu bitni, naravno da su bitni, ali pogledajte onu atmosferu koja se stvorila u narodu, ona koja se stvorila u... Kako je uopšte to prošlo sve, znači da bi to prošlo, moralo je to da zaživi negde. Moralo je da se primi, da kaže, da se zapati u narodu, a narod je verovao i posle revolucije, recimo oktobarske, da ne idemo u Francusku, verovao je da konačno dolazi neka pravda, da će konačno njima bude bolje, dosta više sa tom bahatošću monarhista i tako dalje, odnosno aristokratije. Da li jer, da ste narod verovali? Meni to je interesantno, zato što... Da. I o tome možemo. Evo zašto, jer kad neko kaže, ne znam, to gotovo je, moramo da ratujemo, ne vredi, ne. Ja ne znam zaista ni jednog domaćina, evo srpskog, ni jednog čoveka koji se bavi poslom pošteno, časno i ima svoju porodicu, da on želi pod bilo kakvim uslovima da ide u rat. Zato što prvo to je, i kad pričamo i onim ljudima u Prvom svjetskom ratu, znači, prvo to je loše za posao, tako, loše je za tu porodicu, loše je za sve. Onda kad to prevedemo i na ko to želi, evo ko je sad u ovom ratu, ima se obogatio, obogatila se fukara, pa nije se obogatio česti čovjek i pošten, takvi su najčešće gubili svoje imanje, gubili živote, gubili sve. I onda kada gledamo upravo tu Francusku revoluciju, i sve revolucije potonje, to je upravo, znači, taj neki talog, šljam, kao i ovoj našoj petooktobarskoj revoluciji, mislim, sami smo rekli, znači, kako god je bila slobodna država i tako dalje, oni pogledali recidivi te države koja je bila na lošim nogama, posle, ali su pravila postojala, mislim, ipak nisi mogao sa 6-0 da postaneš premijer ili tako. Pa nisi, da. Pa gledajte, niko ne želi, ja verujem da niko normalan, što god to značilo, shvatimo to nekom najširom, najupaušalnijem mogućem smislu, niko normalan ne želi da ide u rat. A to vam je kao sada kad biste rekli jednoj mladoj majici koja je negde 9. mjesec trudnoće, pa ni ona ne želi baš da se muči onim porođenim mukama i da ne znam šta sve preživljava, kakve patnje i bolovala, zna da to mora da uradi, jer je prosto to neminovno, jer postoji nešto što je iznad nje, čime ona ne može da, kako da kažem, što ona ne može da kontroliše, da vlada time. Isto je isti slučaj valjda i sa ratom i sa nekom odbranom otačbine i sa nekim, razumela sam otprilike, možda i da, možda nisam mislio na otačbine, mislio sam na revoluciju konkretno. Svakako da uvek ima mešetara, ali vi u miru imate mešetara, vi imate, mislim, ja sam možda prečasto vraćao na tu YouTube scenu u Srbiji ili bilo gde, ali vi sada imate, mi sada prosto živimo u vremenu kada su mešetari glavni, jednostavno to su neki mađioničari, ljudi neki koji prosto mešetara u ovoj situaciji.
prosto mešetar i uvek ste to imali, uvek će biti u bilo kom ratu, ma i u Prvom svjetskom ratu koji je za nas, ili makar za neki moj pojam, nešto nevjerojatno uzvišen, jedan uzvišeni deo naše istorije, svako da i tad bilo nekih mešetara i nekih ljudi koji su tu zarađivali od muke srpskog naroda, sigurno da jeste. Ali opet kažem, uvek ima nešto što je nekako iznad nas. A što se tiče naroda, narodom je lako manipulisati, mislim, neko je rekao, ne znam ko je to rekao, ali mi se dopalo izuzetno misao, da 85% ništa ne misli, ljudi, apsolutno ne misli ništa, 10% misli da misli, a 5% misli. Tako da, onih 85% naroda koji ništa ne misli, uslovno rečeno, ajde tako kažemo, da bukvalno ne misle ništa, nego prosto, eto, tako gledaju nešto što im se servira, niste to da navučete, tako reći, na bilo šta. Oni će sutra na ratuju, evo, promenite politiku Dnevnika, politiku RTS-a, politiku koje god televizije, koje mainstream, forsirajte jednu priču mjesec dana, narod će da se to prosto adaptira i da se primi na to, ajde, da tako kažemo nekim modernim rečnikom. Jer narod nije tu da on donosi neke odluke, narod je tu da sprovodi odluke, a odluke donosi elita, neka elita, koja u to vreme, u tom trenutku, da kažem, prevladala i koja je u mogućnosti da donosi odluke, koja ima moć da donosi odluke. Narod nije, mi stalno živimo u nekoj zabludi kao narod, zašto narod ovo trpi, zašto će, dokle će narod. Pa narod nikad nije bio nosilac promjena, nikad. Uvek su to neke elite koje narod prosto, a ja kažem, nahuškavaju na neku promjenu. Isto je tako bilo i u Francuskoj, opet da se vraćamo i Oktobarskoj i bilo gde. Prosto elita ubedi narod da veruje u nešto što je u tom trenutku popularno, njima poželjno i tako dalje. Tako da ja nemam sumnje da će sutra narod ratuje i za Kosovo i da će sutra i da glasa da Kosovo ne bude deo Srbije ili će da ratuje za Kosovo, kako god, bit će onako kako neka elita bude očekivala, odnosno kako ona elita koja ima moć da, o tome, da to nametne bude zamišljala, tako će i biti. Što ne znači da ne treba se odustati od borbe, kako ste vi pitali. Pitanje za kraj, da li mi imamo elitu ovde i naše elite negdje daleko, daleko, ali vi ovdje samo mislite da su elite? Pa, moje skromno mišljenje je da mi sigurno imamo elitu, e sad što se on ne vidi, to je drugo pitanje. To je i drugo pitanje, i ozbiljno pitanje, i pitanje zašto je tako i tako dalje. Jer mi ako gledamo, šta je današnja elita, to su, ne znam, parovi, zadruge i tako dalje, neki pevači, pevačice, neki političačići i tako dalje. To je neka elita, to je ono što mi vidimo na prvi pogled. A prava elita, ako postoji, a ja verujem da postoji ili se nadam da postoji, ja verujem, zato što upoznajem mnogo ljudi koje bih stvarno mogla nazovem nekom vrstom elite. Ali sad oni prosto nisu u mogućnosti ili se prosto ne vide. Ali to jeste problem, uslovno rečeno problem elite jeste u tome što se ona ne vidi. Vi kao, kada govorimo o dubokoj državi, mi govorimo o Bidenu, ali Biden sigurno nije, Biden je možda eksponent neke elite, ali on nije ta elita. A oni koji su elita, oni su negdje, mi nismo glasali za njih, mi ih nismo birali na nekim izborima, na kongresima, senatima, predsjedničkim, parlamentarnim, kakvi god izborima. Mi ne glasamo za elitu, mi glasamo za one koji su tu neki predstavnici te elite, koji su neki eksponenti njeni. Tako da, ako i postoji neka elita, a ja opet ponavljam, verujem da postoji, mi je svako ne vidimo, ali ja verujem da ona postoji. Odnosno, možemo da je vidimo ako hoćemo da je vidimo. Ali nećemo vidjeti vjerovatno na RTS-u ili N1 i tako dalje. Vidjet ćemo neku elitu koju oni žele da mi vidimo, odnosno prepoznamo kao elitu. Ako sam vas dobro razumio, pratite Dangu, vidjet ćete elitu. Eto. Lep zaključak.